Podignuta je krivična prijava protiv NN lica nakon što se na društvenim mrežama pojavila izjava premijera Miloša Vučevića za koju se ispostavilo da je lažna i da je napravljena uz pomoć veštačke inteligencije. I ovo nije prvi put da se na ovaj način šire lažne izjave političara. Ranije su čak i neke televizije prenosile lažne video izjave Dragana Đilasa, Marinike Tepić, Vuka Jeremića. Ti snimci su uklonjeni i ne mogu da vam ih pokažem, ali mogu da vam pokažem fotografije koje veštačka inteligencija može da napravi samo uvidom u vaše slike koje ste kačili na društvenim mrežama. I mogu ja sad vas da ubeđujem da nikada nisam bila na safariju, grlila geparda, još manje lava, ali ove slike koje gledate tvrde suprotno. Postoji li način da vam dokažem da su lažne? Gost Beogradske hronike je Vladimir Radunović, stručnjak za internet bezbednost. Dobar dan, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobar dan. Je li došlo vreme da ne možemo da verujemo svojim očima? Pa izgleda, da. Mi smo nekako lepo žive, jel da? E sad, koliko je teško pronaći razlike? Ove fotografije koje sam pokazala na početku, sada ćemo ih pokazati ponovo, imaju neke greške, iako ih je pravila veštačka inteligencija. Naprimjer, na jednoj od njih ja imam 6 prstiju i to se lepo vidi ovde. Na drugoj... Ni to zapravo nije način. Da, ima iz nekog razloga analiziramo. Mi scrollujemo na ekranu. Znači, mi vidimo stotine informacija u 10 minuta. Dakle, mi zapravo ne obraćamo ni pažnju. Tako će vrlo lako i da nam promakne, čak i da ima ti 6 prstiju, nećemo vidjeti. Ja. Čini mi se koliko se brzo sve to razvija, da će i ta prepreka za veštačku inteligenciju biti uskoro prevaziđena. Pa hoće, ja volim da kažemo pametni. Kako da znamo da je neki profil lažan, odnosno da ga pravi veštačka inteligencija, ili da neke slike, fotografije nisu prave? Mislim da je ključ nije u tome pokušati ono kao kad smo bili klinci nađi 5 razlika, nego promeniti. Ako hoćemo zaista da možemo da verujemo o tome što gledamo, mi moramo da sednemo, da imamo više vremena, bar važne informacije koje nam grade neki stav politički, životni, da imamo vremena da ih proverimo na... Da li postoji bilo kakav zakonski okvir da se ljudi koji to rade gone i da odgovaraju? Štetu od ljudi koji su isto tako uz pomoć veštačke inteligencije izmontirali porno film sa njenim likom, lažni, nepostojeći. Ali nekako čini mi se dok doštitite sebe i svoju porodicu od ovakvih mogućih zloupotreba. Kako vaspitavate dete? Ne verujem dok ne vidim svojim očima, videli smo sada koliko lako očima... Iza horizonta. To je naziv filma o poznatom klavijaturisti, aranžeru i kompozitoru Lazi Ristovskom. Jedna od autorki je njegova ćerka Sanda Ristovski-Grlić i ona je moja gošća danas. Dobrodošli u Beogradsku hroniku. Hvala, bolje vas našla. Nekoliko godina traje snimanje ovog filma. Što se toliko odužilo? Tako su se namestile okolnosti. Jednostavno, ja kažem, mogu da snimim dokumentarac o snimanju dokumentarca. Ali prosto u jednom momentu sam ostala sama, sa sinom, bez filma. Znači, mi smo bili onako u potpunom čudu. 2 godine nisam znala gde se nalazi film.
I nekako sam uspela da ga vratim i onda smo rekli, ajde sad, idemo polako iz početka. Tako da smo mnogo toga dosnimili, mnogo toga se još lepog desilo. Javili su se neki divni ljudi, tatini prijatelji. Pa najteže je bilo to kad smo se našli u čudu, kada nismo znali kako dalje. Međutim, eto tako dogode se ljudi, dogode su ima Jugoslavije. Početi neki film i završiti ga. Je li imate ideju u kojoj će vam biti početna scena koja završi? Znam. Tako nešto strašno u životu. Gledaju da to zaborave, da što pre izađu iz svega toga. Zbog čega vi niste izašli, nego ste godinama kasnije nastavili da budete angažovani? Pa prosto tako. Pa jurimo kobilje mleko, pa pčelinji otrov, pa tako neki. Potpuno sam posle saznala koliko je to sve bilo sumanuto i... I eto, osmislila sam te likovne radionice. Toliko se lepo družimo, toliko nam je lepo. Mene svaki put napune. Pred kraj tog filma, a kada možemo da očekujemo da ćemo ga videti? Na jesen očekujemo premijeru. Pesma se zove Samo ljubav ume i posvećena je u stvari... I tako da sam presrećna. Moram da naglasim, isto Miško Plavi odsvirao harmoniku, temu iz Zaboravljenih. To je tatina kompozicija i to će se provlačiti onako od početka filma. Težila. Da. Kažu, najteže je... Mislim da je to onako, ali samo se to sve sklopilo. To je sve toliko divno. Ja zaista vam želim da vam se do kraja sklope sve te kotkice kada ste se toliko godina trudili da to sve ispadne dobro. Verujem da ćemo ispratiti i premijeru vašeg filma. Hvala vam mnogo što ste bili gošće u Beogradske hronike. Za oko pola sata počinje direktan prenos utakmice Španija-Nemačka. Lakše nam je da gledamo jer više nema stresa i strepnje šta će naši da urade. Milice, kakva je atmosfera u beogradskim kafićima? Da li se i dalje utakmice gledaju u baštama? Hvala ti, Milice. Dobro si razumela, važna je utakmica. Jedna mala plesna grupa ostvarila je neverovatan uspeh kada se kvalifikovala na svetsko prvenstvo u uličnom plesu. Još veći uspeh bi bio kada bi uspeli da sakupe novac da tamo i otputuju. U Beogradu danas 28 stepeni, bit će za vikend preko 30. Kao što smo rekli na početku emisije, ajde da pokušamo da gledamo te pojave sa vedrije strane, odnosno te najave. Ada Ciganlija je pravo mesto za vrele dane i vedriju stranu, čista i osvežavajuća. Međutim, i za to se treba pripremiti, finansijski. Što bi rekla naša Milica, uskoro neka važna utakmica. Fudbaleri Nemačke i Španije igraju u četvrtfinalu evropskog prvenstva. Da ja ne dužim sa odjavljivanjem ove emisije, uživajte u fudbalu. Prvo slagalica, onda direktan prenos. Ne menjajte kanal.